Naša teorija ne mora biti tačna, koju zastupamo, kako je kupljeno Podunavlje, građani naravno Bačke Palanke pričaju o tome već mesecima i tako dalje, evo ja ću da kažem ono što mi mislimo, ne mora biti tačno, ali evo imam i presudu ovde suda gde se to jasno vidi, otprilike način kupovine i na osnovu onoga što sam naučio eto i na pravnom fakultetu. Dakle ovako, Podunavlje je diglo kredit robnih rezervi od 5000 tona žita pre privatizacije i to su podelili zadrugama, između ostalog Pivničkoj zadruzi i tako dalje. A ostalo je 4000 tona su iskoristili za redovno poslovanje, odnosno potrošili kao garant robnim rezervama je upisana hipoteka na zgradu Podunavlja i još neke objekte Podunavlja. Sve ovo, naravno, žito nije vraćeno. Dug od 42,5 miliona dinara, odnosno ovih 5000 tona žita, nije spomenut u privatizaciji. A od žita koje su plasirali, kasnije su otplaćivali svoju rođenu firmu. Podunavlje je znači zaduženo, najprostije rečeno, za 42,5 miliona dinara u žitu, a potom je kupljeno za 23 miliona dinara, verovatno od tih istih para od žita. Dakle, neko ne samo da je dobio besplatno, da kažem, u Podunavlje, već mu je ostalo još 9... Evo dokaze. Znači, evo vidimo presudu suda, gde se kaže da Podunavlje mora da Republičkoj direkciji za robne rezerve plati 42 miliona 500.000 dinara ili 5000 tona merkantilne pšenice. Znači, koja Podunavlje je zaduženo, ponovit ću još jednom, pre privatizacije sa 42,5 miliona, a potom je kupljeno za 23 miliona. To je, znači, ovo je očigledno, evo, ovde je presuda, evo, možete vidjeti i pečet i sve. To nije, znači, ništa sporno, ovo je zvaničan dokument, ovo je presuda suda. Ja ću se vratiti na ovaj ugovor koji je Branko Jocić, direktor Direkcije za puteve, potpisao sa opštinom Bačka Palanka. Vi kažete, to jeste veliki uspeh opštinskog odbora Nove Srbije, a ja vas pitam za Ministarstvo za kapitalne investicije, koje je dužno da održava, renovira i sanira sve regionalne i magistralne puteve u opštini Bačka Palanka, ne bi to uradilo da u Bačkoj Palanci ne postoji opštinski odbor Nove Srbije? Pa ne znam zato što opštinski odbor postoji, ja zaista ne mogu da dam odgovor na to pitanje. Pitam vas zbog čega to što je urađeno, što je, sami ste pročitali čak i iz novina, urađen je put, glavni put u opštini Bačka Palanka, put u Silbašu i sve, to su regionalni i magistralni putevi. To ministarstvo jeste zaduženo za te stvari. Ono jeste zaduženo, ali ja ću vas podsjetiti da mi ne živimo u Švajcarskoj, nego živimo u zemlji Srbiji, u kojoj, nažalost, evo, to i otvoreno priznajem, često sam u Beogradu, upravo u Ministarstvu za kapitalne investicije, kako bi pomogao privrednicima Bačke Palanke, ili u Bačkoj Palanci pokušavamo nešto i na Dunavu, neki veliki sportsko-rekreativni centar da pokrenemo, to su sve velike stvari. Puter Devik Vizić smo pokrenuli, dobili smo saglasnost Branka Jocića, direktor Direkcije za puteve, jednostavno nema projektne dokumentacije. Znači, ovo je zemlja Srbija, veze u Beogradu su neophodne ukoliko hoćemo da završavamo neke stvari ovde na lokalu. To nije sporno. Znači, ona stara poslovica ko bliže vatri, taj se i ogreje. Upravo tako, nije sporno ništa. Mene brine nešto drugo, a to je povećanje broja radnika u opštini Bačka Palanka. Očigledno da mnogo ne uzbuđuje čelnike naše opštine kad se, na primjer, u dnevniku pojavi ovo, puno ih je, ali dobro zarađuju, gde se objašnjava i kolike imaju plate, da imaju 130 radnika i tako dalje. Dakle, očigledno ih mnogo ne uzbuđuje. Evo, sad ću pročitati informacije koje ja imam, koje sve primljen, recimo, u zadnjih nekoliko meseci. Nemojte o imenima, molim vas. Evo, recimo, Rada Bingulac 10 dana radi u opštini kao kurir i odmah se, po mojim informacijama, ne kažem da je tačno, nasilno usela u opštinski stan od 85 kvadrata ulici Veselina Markovića. Ipak rekli ste, po vašim informacijama za koje nemate dokaze, molim vas onda nemojte ni da ih iznosite. Može sve da se proveri, nije nikakav problem. Kad proverite, onda sa tim dokazima dođete i kažete. Nemojte o imenima. Ljudi zaposlenih u opštini, to su nesporne činjenice. Vi me prekinite ako... Ali čekajte, sami ste rekli 130 ljudi u opštini zaposleno, ako ćemo sad, imamo još 5 minuta do kraja emisije da pričamo
Samo da pomenemo imena 130 ljudi. Ne, ja govorim o 18 ljudi koji su novo zaposleni. Anka Dobrički, sin od Anke Dobrički, 1. aprila je počeo da radi u opštini, 3-4 dana je radio, pa kad su videli da je providno jer je majka načelnik, a sin novopečeni, da kažemo, višak radne snage, jer nije sporno da opština ima višak radne snage, to je rekao i predsjednik Bozalu, prešao je znači u komunal projekt, radi se o klasičnom sukobu interesa. Dakle, profesionalci koji primaju platu. Bojka Jovicki, Manić Milan, Kuzmanović Boris, Zoran Jovičin, Vasa Panić, Perišić, Kecman, jedna žena je primljena u javne nabavke, operater znači za kompjutere, 2 građevinska inspektora, Raša Pojužina, gospodin Lalić u komunal projekt, gospodin Tabaković u standard, gospodin Zorić u Hazar. Sad smo već proširili, znači ne pričamo o opštini, već idemo i na javne preduzeće. Vaš direktor je jedan od direktora koji su radikali doveli iz Novog Sada. Iako je tamo radio 4 godine za 15.000 dinara na TV Apollo, kao zamjenik glavnog i odgovornog urednika, dok je televizijom upravljala Demokratska stranka. Evo, samo da vas pitam, kolika je vaša plata? A kolika je njegova? Evo, ja ću da vam kažem. Njegova plata je 30.000 dinara, plus 15.000 za putne troškove, plus što je dobio, znači, novo opštinski ugovor za korist. Koliko to košta građane naše opštine? Koliko i da li imaju interesa kadrovi sa strane da unapređuju ovu sredinu? Šta vi iz Zvezdana evo mislite o tome? Ipak ovde ja pitam, a vi odgovarate. Vi na TV BAP nemate sistematizaciju radnih mesta, o čemu mi pričamo. Da li imate rešenje o radnom odnosu? Da li ste raspoređeni na radno mesto? Da li imate rešenje o radnom odnosu? Nemate. Jednostavno, ovo je neozbiljno je na koji način funkcionišu javna preduzeća u ovoj opštini i mislim da je to sada svima jasno. Evo, recite, ako lažem, vi recite, ne govoriš istinu. Evo, recite slobodno. Dalje, pročitao sam u Nedeljnim novinama, to moram da dokumentarišem. Oglas gde se izdaje plaža u Bačkoj Palanci. Vi znate, ako će se izdati privatniku plaža u Bačkoj Palanci, neće valjda opština održavati. Evo, održavanje plaža na Dunavu 642.144, na Tihvari 430.000 do duše samo jednom preoru godišnje. Prošle godine je bila trava do kolena, nisu ni to uradili, znači potroše nekih 1000 dinara. Dakle, 99 puta više se prikaže nego što se stvarno potroši, ali nebitno je to. Da li opština, da li, evo, gospođa Anka Dobrički, koja na sve načine pokušava nas iz Nove Srbije da izbaci iz prostorije, kao neko ko se predstavlja kao pravnik i tako dalje, pravi razliku između državne, društvene i opštinske svojine. Da li ona zna da je plaža vlasništvo države, to je državna svojina, da državnom svojinom isključivo i jedino raspolaže Republička direkcija za imovinu. Bez njene saglasnosti se ništa ne može uraditi. Opština, i ako je dobila, na primjer, neki objekat od društva, odnosno ukoliko je dobila društvenu imovinu na korišćenje, ona nju može samo da koristi. Ne može da je da drugome na korišćenje i ne može da je proda. Znači, situacija je jasna. Ja postavljam pitanje, da li postoji saglasnost Direkcije za imovinu, a znam da ne postoji, i jednostavno o čemu se ovde radi? Evo, toliko. Evo, termin za emisiju Jasno o nejasnom je 90 minuta, međutim, sami smo se dogovorili, pošto je drugi gost odustao, evo 60 minuta, mislim da je bilo sasvim dovoljno, mada niste odgovorili na naša pitanja, više ste i vi postavljali javna pitanja. Ja bih za kraj, zaista u Nacionalu čitam, u Dnevniku, u Kuriru i tako dalje o sportskoj hali. I ne bi da se ne dotaknem te teme, jer jednostavno tema je izuzetno interesantna, ako mi dozvolite. Ajde samo kratko pa da završimo emisiju. Jednostavno, postavio bih pitanja gospodinu Draganu Bozalu kao čoveku odgovornom za rad svih javnih preduzeća, složit ćete se, on je sad na čelu izvršne vlasti i tako dalje, gde je završilo 37.000 dinara od humanitarnog koncerta Željka Samardžića održanog u hali Tikvara? Ko je dozvolio da se telefon hale Tikvara prebaci u opštinski odbor stranke Srpskog jedinstva? Ko prisvaja i potkrada novac od svadbi, koncerta, reklama, izdavanja termina, placeva za Luna Park, aparata za kokice u toku Dunavskog bala? Ko protivzakonito uzurpira delove gradske plaže i ko izdaje i naplaćuje bez zakonskog ovlašćenja i saglasnosti Republičke direkcije za imovinu? Gde je završio novac od zakupa BPA u hali Tikvara, gde je završio novac od izdavanja u zakup Next radiju
prostorija u hali Tikvara, gde je završio novac koji je rukometni klub Sintelom plaćao hali Tikvara, ko je naplaćivao zadnjih 5 godina rekreaciju sportskih klubova u hali Tikvara, ko posjeduje i ko vozi kombi koji je Mihalj Kertes poklonio JIF Tikvara, znači javnom preduzeću Tikvara, ko drži teretanu u sportskoj hali, ko vrši zloupotrebe igrača i stavlja na spisak dece koja uopšte ne igraju, pri čemu nema nikakvog kradanja novca, i tako dalje, pitanja ima dosta, mislim da su ipak pitanja za rukovodstvo sportske hale Tikvara, a ne za predsjednika opštine. Molim vas, ja ću da vam kažem informaciju koju sam čuo iz usta jednog od članova upravnog odbora Tikvare, koji je tvrdio da ga je gospodin Bozal nazvao kući telefonom i rekao mu da se ova istraga stopira. Ja čitam krivičnu prijavu, znači koja je došla na adresu Nove Srbije. Naravno, ne kažem da su, u stvari ovde ni nema tvrdnji, ali jednostavno postavljamo pitanje. Ipak smo mi vas, opet ponavljam, zvali u ovu emisiju da mi vas pitamo šta vi radite. To što vi radite, više ste odgovorili sa pitanja upućene na neke druge adrese. Evo i završio, ako zaista ne može ni da se produži, jer obećao sam brojnim radnicima iz brojnih kolektiva da će pokrenuti jednostavno njihova pitanja ovako javno. Ja sam vam u ovoj emisiji rekla, kad dobijete odgovore, ova televizija će uvek biti otvorena da dođete i kažete na koje pitanja ste dobili odgovore. To malo što se radi i što građani vide na ulici, rade mesne zajednice. To građanima želim da razjasnim i da im bude jasno. I moj otac je član Saveta mesne zajednice u centar i znam to vrlo dobro. Dakle, to rade mesne zajednice sa svojim skromnim budžetima od 10 do 20 miliona. Gde se troši opštinski budžet od 500 miliona dinara? Jednostavno, opština ne radi ništa i građani to mora da znaju. To sve što se znači radi, ponavljam, na ulici i tako dalje, rade mesne zajednice. A gde je ovih 500.000 dinara, evo, na vašoj televiziji je bilo, pretpostavljam da ste upoznati s tim, zeleni talas u Bačkoj Palanci. Znači, da građanima pojasnim, znači to je podešavanje semafora kad prođete putem da vas uhvati zeleno svetlo na sva tri semafora. Gospodin Suđum, novinar Dnevnika, pre neki dan je čovek stavio pola sata, jednostavno, ja sam bio tamo na licu mesta sa njim, kaže, uopšte ovo ne funkcioniše zeleni talas. Da li je normalno da ukoliko jedan predmet košta, na primjer, 10 evra, vi njegovu popravku, odnosno podešavanje, platite 1000 evra? Ovi semafori su stari, to su tri one lampice i 3 žičice, sami su rekli da treba da ih menjaju. Da li je normalno da za podešavanje semafora, u koje sam ubeđen da ne košta više od 10.000 dinara, se da 1.000.000 dinara? Pa toliko ne koštaju semafori. Ljudi, ovde da li hoćemo sad da otvorimo još jednu aferu Aerodroma Beograd? Da se 99% ugrađuju u sve što se radi. Ja sam u to siguran, ubeđen, ovde imam podatke. Sad je bio isto jedan konkurs u mesnoj zajednici centar gde se javio Stano Invest i građevina. Stano Invest i radnik. Stano Invest je dao povoljniji rok, povoljniju cenu prvo izgradnje, znači i povoljniji rok. Znači da će u kraćem roku izvršiti određena, radi se o kanalima nekim. Vrednost investicije je 3 miliona dinara. Znači, ponuda Stano Investa je po svim kriterijumima i parametrima koje postavlja republički zakon bila povoljna. I jednostavno ponuda radnika je usvojena. Dakle, očigledno je ovdje o čemu se radi, a recimo na vlasti u mesnoj zajednici centar je Socijalistička partija Srbije. Šta je, evo i vas ću da pitam, verovatno vi ne možete da mi odgovorite, ali recimo predsjednika opštine, šta je sa onim natpisom u građevinaru da je, piše samo ko, ali evo, ne mogu da ga spomenem, ni vi mi ne date, a gledalci će posle misliti da me možda i taj čovek otplatio, da je neko proneverio 200.000 evra u carinskoj zoni. Evo, pazite, ja tražim od nadležnih organa sledeće, da kažu, tačno je nešto, kad mi optužujemo, da kažu, tačno je ili nije tačno. Ako je tačno, onda taj mora da odgovara za to što mi kažemo. Ako nije tačno, neka tuže nas što smo to rekli za klevetu ili bilo šta. Nije ništa sporno, ali jednostavno nadležni organi apsolutno će uzeti. Sve po zakonu i uopšte po pravnom običaju, sve što se kaže i ovako u emisiji ili u medijima, tužilac treba da tretira kao krivičnu prijavu. Znači, ovo sve što sam ja rekao ne moram ni napisati, ali napisat ćemo, podnećemo tužiocu i pismo. I prozivat ćemo ga svaki dan dok ne pokrene ove slučajeve koji su sad trenutno kod njega, pretpostavljam u Pioci ili tako dalje.
Ja vam se zahvaljujem na večerašnjem gostovanju u emisiji Jasno o nejasnom. Iz onoga što ste večeras izneli, pretpostavljam da su naši gledaoci zadovoljni onim što su čuli. Neki su možda i ogorčeni zbog vašeg nastupa gde ste više pitali nego odgovarali, ali iz pitanja proizilaze odgovori. Iz svega onoga što ste ispričali ispalo je da je ipak opštinski odbor Nove Srbije najpozvaniji da reši mnoge nedoumice u ovoj opštini. Ja sam siguran da je. Hvala vam još jednom, poštovani gledaoci, hvala i vama na pažnji i vidimo se narednog ponedeljka na nekoj drugoj temi. Hvala na pažnji i prijatno. Trenutno je 23 časa i 20 minuta, ovdje već uveliko vlada pobednička euforija, iako su pristigli tek ovako neki prvi nezvanični rezultati izbora. O tome kako ovdje protiče izborna noć reći će nam nešto više poslanički kandidat DOS-a iz naše opštine i koordinator Bačko-Palančkog DOS-a, gospodin Aleksandar Strkulja. Evo, ukratko, ja želim da kažem, da pozdravim gledaoce televizije Lasta, da pre svega kažem da je ovo u DOS-u u proteklih 12 godina najsrećnija noć. Konačno smo došli tamo gde smo krenuli pre 24. septembra, gde smo odbranili našu volju naših građana 5. oktobra i sve ovo što smo do sad uradili u protekla 2 meseca nije uzalud. Zahvaljujem građanima Bačke Palanke i našim biračima na poverenju i ispred DOS-a želim da obećam da ćemo ono što smo govorili na našim predizbornim tribinama, što smo poručili preko okruglih stolova i preko televizije Lasta, da ćemo to ispuniti i da ćemo, nadam se, svi zajednički početi da živimo bolje, da ćemo živeti kao narod u 21. veku, da ćemo sarađivati sa svetom i da ćemo ekonomski i kulturno i duhovno prosperirati. Trenutno DOS ima otprilike 4 puta više glasova nego ostale partije pojedinačno, znači negde preko 52-3%. I mislim da će DOS moći da formira vladu, republičku vladu samostalno, imaće većinu u parlamentu i moći će da promeni zakone koji ne valjaju, one nakaradne lopovske zakone koji su do sad u ovoj zemlji vladali. Možete nam reći koliko je birača izašlo u opštini Bačka Palanka? Pa po ovom sada što mi imamo izašlo je 25.987 birača. Fali nam još 6-7 jedinica, nadamo se da ćemo u narednih par sati dobiti sve rezultate. Tako da mislim da se ne može puno promeniti, imamo nadpolovičnu većinu i to je bio naš cilj. Naš cilj je da do godine prosjek plata ne bude 90 maraka, nego da prosjek bude 180 maraka, ali to moramo svi zajednički da uradimo. Želeo bi gledaocima Laste puno zdravlja i sreće u novoj godini, u novom milenijumu i da zajednički za jedno 10 godina kažemo da smo se vratili na standard koji smo imali pre 10 godina. Ajmo sad ovako još jednom pobedničku hura. Evo, kao što vidite, prilično je veselo i u prostorijama Bačko-Palančkog otpora, pa ćemo da vidimo ljudi koji su na kraju krajeva najzaslužiji za sve ovo što se desilo, za ovaj posao koji se sada upravo privodi kraju. Šta oni misle svemu ovome? Ne bih rekao najzaslužniji, ipak narod je tu odlučivao. Ono što je, ne možemo reći da je iznenađujuće, ali dosta je ubedljivo dobio. Mnogo više nego što su mi možda očekivali u Bačkoj Palanci, a pravo da vam kažem, bojim se da pogledam kakvi su rezultati u ostalim gradovima ako je u Bačkoj Palanci ovako ubedljivo dobio. Znači, tamo onda socijalisti u Srbiji neće ući u parlament po tim rezultatima. Ono što je za mene najviše zabrinjavajuće što se ljudi povode nekim stvarima koje se dešavaju, sad je za njih Koštunica neki novi Sloba i ne znam, dosta su se ljudi poveli i otišli tim tokom. Tako je da je kod nas, po moje nekoj proceni, naše nekoj proceni, 20% ljudi glasa uvijek za pobjednika, što ne valja. No dobro, ovdje imamo još jednog heroja 5. oktobra, ali čekaj brate, ovo ide direktno u program, nemamo puno vremena, pustimo ovaj drugi da kaže, ovdje je gospodin Goran Lazarević
jedan, da kažemo, od ovako glavnih razbijača kordona 5. oktobra, pa možeš nam reći koliko je taj datum doprineo ovome što se danas desilo? Pa šta ja znam, 5. oktobra smo branili našu pobedu, kako se zove, na izborima 24. Sad smo je samo potvrdili. Nadamo se da ćemo imati, to jest već imamo većinu, kako se zove, u Skupštini, da ćemo poništiti njihove zakone, kako se zove, koji ne valja logično i ništa, idemo bolje život, što drugo da kažem. To je to. Kratak. Da je jedan od kontrolora sa biračkog mesta, možete li nam se predstaviti i reći nam kako su tekli izbori? Aleksandar Bogunović je predsjednik opštinskog odbora Demokratske stranke Srbije za Bačku Palanku. Da li je bilo možda neke primjedbe na izbornu proceduru, kako su tekli izbori? Koliko ja znam, nije, izbori su protekli u što kažem, fair atmosferi i nije bilo nikakvih propusta i prekršaja. Da li je možda ovako bilo malo negodovanja građana zbog ove nove izborne procedure, malo iskomplikovane eventualno? Čujte, tu i tamo, ljudi nisu naviknuti na te na neke novosti, tako da uglavnom su prihvatili. Kada su ovi rezultati izbora koje vidimo pred sobom? Ovi rezultati su 23 časa i 30 minuta. Možeš nam reći koliko je otprilike koja stranka procentalno dobila u našoj opštini? Da. Srpska radikalna stranka je dobila 13%, Srpski pokret obnove 3,8%, Socijalistička partija Srbije 15%, DOS 52% i JUL 0,7%. Da li ti možda poznato koliko je do sada procenata glasačkog listića prebrojano i koliko biračkih mesta? Što se tiče biračkih mesta, ovo su podaci obrađeni sa samo još 4, znači biračka mesta od ukupno 42 biračka mesta. Znači 38 biračkih mesta je obrađeno, 4 su ostala neobrađena. Ta 4 su, sad ću da kažem, to su Obrovac 2, zatim Gajdobra 2 i imamo Bačku Palanku 18. Praktično, to su u stvari 3 biračka mesta. 3 biračka mesta, sad nam je stigao Vizić. A ovo su znači nezvanični rezultati. Dakle, DOS je od negde oko 60% dobio 52%. Ovo su rezultati sa biračkih mesta, znači iz zapisnika. Biračko mesto broj 1, Bačka Palanka, samo ćemo reći šta je DOS dobio. DOS je dobio 284 glasa, SPS 129. Zatim, biračko mesto broj 2, Bačka Palanka, DOS je dobio 388 glasova, dok je SPS dobio 99 glasova. Biračko mesto broj 3, Bačka Palanka, DOS je dobio 411 glasova, dok je SPS dobio 136 glasova. Biračko mesto broj 4, Bačka Palanka, DOS je dobio 479 glasova, dok je SPS dobio 121 glas. Biračko mesto broj 5, Bačka Palanka, DOS je dobio 682 glasa, dok je SPS dobio 141 glas. Biračko mesto broj 6, Bačka Palanka, DOS je dobio 508 glasova, dok je SPS dobio 109 glasova. Biračko mesto broj 7, Bačka Palanka, DOS je dobio 423 glasa, dok je SPS dobio svega 82 glasa. Zatim, biračko mesto broj 8, Bačka Palanka, DOS je dobio 394 glasa, dok je SPS dobio 95 glasova. Biračko mesto broj 9, Bačka Palanka, DOS je dobio 504 glasa, dok je SPS dobio 151 glas. Biračko mesto broj 10, Bačka Palanka, DOS je dobio 364 glasa, dok je SPS dobio 138 glasova. Biračko mesto broj 11, Bačka Palanka, DOS je dobio 412 glasova, dok je SPS dobio 104 glasa. Biračko mesto broj 12, Bačka Palanka, SPS je dobio 96 glasova, DOS 325 glasova. Biračko mesto broj 13, Bačka Palanka, DOS je dobio 264 glasa, dok je SPS dobio 73 glasa. Biračko mesto broj 14, Bačka Palanka, DOS je dobio 372 glasa, dok je SPS dobio 68 glasova. Biračko mesto broj 15, Bačka Palanka, DOS je dobio 453 glasa, dok je SPS dobio 74 glasa. Biračko mesto broj 16, Bačka Palanka, DOS je dobio 483 glasa, dok je SPS dobio 79 glasova. Biračko mesto broj 17, Bačka Palanka, DOS je dobio 346 glasova, dok je SPS dobio 62 glasa. Biračko mesto broj 19, Čelarevo, DOS je dobio 359 glasova, dok je SPS dobio
161 glas. Zatim biračko mesto broj 20 Čelarevo, DOS je dobio 344 glasa, dok je SPS dobio 123 glasa. Biračko mesto broj 21 Čelarevo, DOS je dobio 280 glasova, dok je SPS dobio 106 glasova. Biračko mesto broj 22 Čelarevo, DOS je dobio 348 glasova, dok je SPS dobio 110 glasova. Biračko mesto broj 23, to je u Neštinu, DOS je dobio 294 glasa, dok je SPS dobio 101 glas. Biračko mesto broj 24 Vizić, DOS je dobio 123 glasa, dok je SPS dobio 26 glasova. Zatim biračko mesto broj 25 Nova Gajdobra, DOS je dobio 250 glasova, dok je SPS dobio 167 glasova. Biračko mesto broj 26 Gajdobra 1, DOS je dobio 248 glasova, dok je SPS dobio 179 glasova. Biračko mesto Silbaš, broj 1, biračko mesto 28, DOS je dobio 365 glasova, dok je SPS dobio svega 86 glasova. Biračko mesto 29, Silbaš 2, DOS je dobio 364 glasa, dok je SPS dobio 106 glasova. Biračko mesto Parage, biračko mesto broj 30 Parage, DOS je dobio 281 glas, dok je SPS dobio 53 glasa. Biračko mesto broj 31 Despotovo, DOS je dobio 444 glasa, dok je SPS dobio 232 glasa. Biračko mesto broj 32 Pivnice, DOS je dobio 454 glasa, dok je SPS dobio 57 glasova. Biračko mesto broj 33 Pivnice, DOS je dobio 365 glasova, dok je SPS dobio 28 glasova. Biračko mesto broj 34 Pivnice, DOS je dobio 585 glasova, dok je SPS dobio 25% glasova. Evo. Biračko mesto broj 35 Karađorđevo, DOS je dobio 250 glasova, dok je SPS dobio 50 glasova. Ovom prilikom bi pozdravili gospodina Rađenovića i čestitali mu na ovako dobrim rezultatima. Zatim biračko mesto broj 36 Karađorđevo 2, DOS je dobio 61 glas, SPS je dobio 17 glasova. Biračko mesto Mladenovo, biračko mesto 37 Mladenovo, DOS je dobio 356 glasova, SPS je dobio 172 glasa. Biračko mesto broj 38 Mladenovo, DOS je dobio 350 glasova, dok je SPS dobio 193 glasa. Biračko mesto Obrovac, biračko mesto 38 u Obrovcu, DOS je dobio 361 glas, dok je SPS dobio 193 glasa. Biračko mesto broj 41 Tovariševo, DOS je dobio 382 glasa, SPS 140 glasova. Biračko mesto broj 42 Tovariševo, DOS je dobio 304 glasa, dok je SPS dobio 147 glasova. I to su bili svi rezultati, znači sa svih biračkih mesta. Kao što vidite, DOS je u svim biračkim mestima pobedio i taj odnos je negde oko 4:1.